Vođansko prvenstvo je predviđeno za 15. septembar, znači sada u subotu, sa početkom u 10 časova. Učestvovaće devojčice, dečaci do 10 godina iz cele Vojvodine, tako da smo već imali mi iskustva sa tom organizacijom i ne vidimo baš da će tu biti nekih iznenađenja, osim naravno nekih dobrih dešavanja na ovim terenima. Prošle godine smo imali vice šampiona Vojvodine, igrao je finale, naš učenik odavde s ponosom kažem, a osmorica najboljih idu na državno prvenstvo koji se budu plasirali, pa ove godine izuzetno jaka konkurencija. Ako budemo ponovili prošlogodišnji uspjeh, bit ćemo jako zadovoljni. Najjači trenutno koji postoje u Srbiji nalaze se i u Vojvodini, tako da oni će učestvati na tom prvenstvu u Vojvodini.